širi propaganda. Narod je verovo u reči sa ekrana. Nije bilo mesta da se čuje druga strana, sve dok negde preko nije došlo do promene plana. Danas posle ratova, protesta i pro... Uvide vijan, ali jednog dana shvatio sam poru. Ja sam sitna riba u ovom plavom moru. Našem zajedničkom cilju, a to je da Aleksandar Vučić i njegova bratija odu. Dobroveče, moji dragi sugrađani i sugrađanke. Dobroveče, moji saborci i saborkinje. Večera smo se skupili kao i uvek u velikom broju. I svi smo ovde dobrovoljno, bez ikakvih prinuda, pretnji, ucena. Za razliku od neprijavljenog skupa, 50-ak ljudi ispred prostorija SNS-a u nedelju. Vikali su da žele da idu za Beograd. Ispuniši im želju. Otići oni u Beograd. Umesto zatvora u Pančevu, otići u beogradske zatvore. Nije problem, nek se strpe, još malo. U tim istim beogradskim zatvorima, do pre par dana, bila je naša omladina, naša deca, koje su uhapšena isključivo zbog drugačijeg mišljenja od mišljenja SNS-a. Mi mladi ne podržavamo ovu vlast i velika smo pretnja. Zbog toga ova vlast nas hapsi, bije, plaši, tera iz Srbije. Naš grad Pančevo već nekoliko godina nema strategiju brige o mladima. To dosta govori kakav oni odnos imaju prema nama. Ova izdajnička lopovska vlast je oterala mnoge generacije mladih, ali ovu nećete, nećemo vam dozvoliti. Ovo je naša država, ovo je naš grad, ovdje je naša porodica, ovdje su naši prijatelji, ovdje su naši poslovi i mi smo sadašnjost i budućnost Srbije. Predsjednik koji je pobedio na neregularnim predsjedničkim izborima, a ti izbori su bili neregularni upravno zbog malverzacija koju su počinili Vučić i njegovi poltroni, u slobodnim državama i u normalnom, nekorumpiranom, kvalitetnom sistemu se naziva kriminalcem, a ne predsjednikom. Predsjednik, kao i ostali građani, mora da poštuje Ustav. Odakle tebi pravo, Aleksandre Vučiću, da deliš prostor i stanovništvo Srbije kako ti hoćeš? Ti imaš pravo da deliš jedino zatvorsku ćeliju sa svojim batom Andrejem. U poslednjih nekoliko godina hapšenja su uglavnom zbog tri razloga. Prvi razlog jeste zastrašivanje. Imamo primer koji se desio pre samo nekoliko dana. Oni nisu hteli time da uplaše samo uhapšene lica, hteli su da uplaše i ostatak naroda, kako bi iskoristili taj strah da još više kradu, da još više pljačkaju, da još više ponižavaju ovaj naš narod. E pa Vučiću, prevario si se, mi nismo kukavice kao ti, mi se suočavamo sa tobom, sa razliku od tebe koji nisi smeo da se suočiš sa narodom u nedelju. Drugi razlog jeste prikupljanje jeftinih političkih poena Aleksandra Vučića. Treći razlog jeste isto zbog Vučića, ali malo starijeg, zbog Andreja. Tu je pitanje sankcija. Tu se kriminalci sankcionišu jer nisu njegovom bati platili reket.
Kada braća Vučić dobiju ono što žele, odjednom se shvata da je u tim slučajima u pitanju nedostatak dokaza i povlači se optužba. Ti kriminalci tuže Republiku Srbiju za provedeni period u pritvoru i dobijaju novac, naš novac. U 2017. prvih 6 meseci taj iznos je iznosio skoro 4 miliona evra. 4 miliona evra naših para. Novca koji pripadaju građanima, koji ti isti kriminalci maltretiraju, zajedno sa SNS-om, pljačkaju, ponižavaju, zlostavljaju na svaki mogući način. Mi ne želimo da gledamo samo srećne ljude, slobodu, bolji život. Mi želimo to da proživimo. A u tome ćemo uspeti jedino ako ove lopove i ove izdajnike oteramo u političku prošlost. Nema tih političkih hapšenja Stefanoviću i Gašiću. Nema tih batinaša i srpske Sparte Maloviću. Nema tih kriminalaca i Vučiću. Koji nas mogu zaustaviti u ovome? Nema! Gotov je! Hrabri, slobodoljubivi, dostojanstveni građani Pančeva. Dobroveče, dobrodošli u proleće slobode u Srbiji. Pančevo, lep grad u Banatu, nekada je bio poznat kao rodno mesto Đorđa Vajperta. Ovo je mesto bilo nekada prestonica kulture i umetnosti, poznato kao mesto, kao varoš u kojoj su se školovali veliki znameniti naši Miloš Crnjanski, Mika Antić, Uroš Predić, Paja Jovanović, Branislav Nušić, Zmaj, Jovan Jovanović, Glogovac. A danas, kako smo dozvolili da ovo mesto danas bude poznato po jednom bačku? Kako smo dozvolili da ovo mesto danas bude poznato ne po delima Branislava Nušića, već po njegovim likovima koji su ušli u naše živote, izašli iz pozorišta, ušli u televizor i glume elitu? Pa ustani iz groba, Branislave Nušiću, da vidiš dokle su dogurali tvoji likovi. Ustani, Jovana Sterija Popoviću, da vidiš dokle su dogurali Aleksa i Mita. Da vidiš kako se laža i paralaža svake večeri emituje sa RTS-a i Pinka. Ivanjica je uzela Nušićijadu. A ja kad vidim ko vodi Pančevo, pa ovde treba Šojićijadu da organizujemo. Ovoga ni u beloj lađi bilo nije. Ako hoćete da procenite inteligenciju vladara, samo pogledajte kakvim se ljudima okružio. Nemojte da vas lažu da ne zna veliki Vučić šta rade obor knezovi i dahije na lokalu. Vidite kako dobro zna. Njima si, Aleksandre Vučiću, dao Pančevo. Pa evo smo, vala, u zlatnom dobu i napretku, do Guše. A kada vidim koliko vas je, došlo je i preko Guše. Aleksandre Vučiću, predozirao si se vlašću. Postao si kralj koji bi da bude i kralj, i upravnik dvora, i dvorska babica, i dvorski pedijatar, i dvorski kuvar, koji bi hteo da bude i tamničar, i sudija, i dželat, i da daje pomilovanja. Kad jedan kralj sve te funkcije preuzme za sebe, on postane dvorska budala koju se svi smeju. Aleksandar Vučić je od ove zemlje napravio reality. Mi više ne živimo u Srbiji. Ova zemlja liči na zadrugu. Ali ako je tako, ako je to jedini jezik koji on razume, nominovan si, Aleksandre Vučiću, za izbacivanje Sandrićevog venca. Mi te večeras nominujemo prvorođeni. On je izjavio da neće da pruži ruku opoziciji. A koju bi ruku da pružiš, prvorođeni? Onu
koja je pokazivala na Olivera Ivanovića i govorila njega, njega. Hoćeš da pružiš onu ruku koja je kroz zakon informisanju dodavala municiju ubicama Slavka Ćuruvije. Onu ruku pružaš koja je skidala tablu sa nazivom Bulevar Zorana Đinđića i lepila Bulevar Ratka Mladića. A danas kad sude Radovana Karadžića, s obe te ruke se pokrio. A vama, građani Srbije, pred čiju decu je izveo kordone, vama kaže da ste vi fašisti. Pa nije Pančevo, niko od ovih ovde ljudi nije rekao politika naša je 100 za 1. To je rekao Aleksandar Vučić. Pogledaj dobro ovaj komad zemlje pod suncem. Pančevo se zove. Tu žive i Srbi, i Hrvati, i Mađari, i Slovaci, i Rumuni, i Jevreji. Jer mi se ne delimo na one koji se krste, križe ili klanjaju. Jedina podela koju znamo je podela na ljude i neljude. A neljudima kažemo nema mesto za vas u politici. Nominovan si prvorođeni. To ti poručujemo ovde. Vi imate lepu, vašu banatsku narodnu nošnju. Mi u Srbiji nosimo šajkaču kao narodnu nošnju. Kad god je on bio na vlasti, crnina je bila narodna nošnja u Srbiji. A sad nam nudi fantomku kao narodnu nošnju. Pa ga pitam, kako je moguće, prvorođeni, da živimo u zemlji u kojoj je kriminal tako dobro organizovan, a država ovako neorganizovana, a vode ih isti ljudi. Isti ljudi su na čelu kriminala i države. I onda moram da pitam tog koji je pomislio da je kraj. Slušaj, prvorođeni, ako nećeš da razgovaraš s građanima, ajde bar prihvati prvi i osnovni zahtev koji ti postavljamo. Prestani bre da lažeš, čoveče. Od večeras kaži neću da lažem. Da li kod vas veruje da će on da izveze pileće noge u Kinu, a tu doveze leteće automobile? Kad dođe nova godina i vidite decu koja veruju u Deda Mraza, setite se da je bilo ljudi koji su verovali u Aleksandra Vučića. Setite se da je bilo ljudi koji su poverali da će iskopati kanal od Beograda do Soluna. Ali ja vam kažem, onaj ko neće da pruži ruku svojim građanima i da razgovara sa njima, pružit će obe da mu stave lisice i da ga vode u apsanu. Aleksandar Vučić je na našu decu izveo kordone. Pogledaj koliko nas je večeras zbog toga. Na mlado Srbije, najveća politička kukavica u istoriji, pokazala je koga se najviše boji. Hrabrog, mladog, nepokolebljivog srca, ustale mladalačke Srbije. On je uhapsio maturanta filološke gimnazije i odredili su mu pritvor od 30 dana i odmah ekspresno poslali u Padinsku Skelu. Jednom mladom čoveku određen je pritvor, kao da je, ne daj Bože, sin vlasnika Pinka, pa je ubio devojku na pešačkom prelazu vodeći 100 km na sat. Njemu nije utečen pritvor zato što je ubio ženu na naplatnoj rampi. Njemu je određen pritvor zato što je ustao u odbranu svih žena, jer ima majku koja ga voli i rekla mu je, sinko, ima neki jutka tamo u brusu, maltretira i ponižava žene. Žene se vole, poštuju cene, a nisu konkubine ovih na vlasti. Taj dečko je dobio 30 dana pritvora, kao da je napravio čardak na kopalniku, bez dozvole. Kao da je pola Sava Male sa fantomkom porušio. Aleksandar Vučić je na njegove školske drugove koji su pošli da ga traže izveo kordone sa pendrecima. Ministar policije, falsifikator doktorata, je na stečeno znanje izveo kordone. Policajci su izašli na ulice, a nisu imali odgovor na pitanje kako ministrov otac luta tim beogradskim ulicama sa 300.000 evra u rancu. Ti policajci nisu mogli svoje deci da objasne da pocepane patike nose zbog takvih vlastodržaca. Nije mogao da objasni ministar policije tim policajcima da tako treba da izađu pred kriminalce i kumbine mafijaške koje toj policiji komanduju. A ta deca
su svoje znanje stekla i proverila na brojnim takmičenjima. Oni su osvajači najvećih medalja u svetu. To su 1300 kaplara 21. veka. Na njih je poslao kordone, sram ga bilo. A ta deca nisu takva. Tek slučajno, uprkos Pinku i Farmi. Njih su vaspitali profesori, kao što je bio Miloje Pavlović, čovek koji je 21. oktobra 1941. stao pred nemačke fašiste, držeći svoju decu za ruke i održao najbolji čas istorije za sve nas, buduća pokolenja, svoj poslednji rečenicom: pucajte, ja i sada držim čas. E, ta filološka gimnazija ima profesora Nebojšu Mitrovića, koji je rekao: Pavle je uhapšen i ja ne mogu držati čas. Bravo, profesore, to je najbolji čas koji si održao toj deci. A ta deca su održala čas svima nama. Aleksandar Vučić bi dao sve na svetu da ima drugove kako ima Pavle, koje izgaraju za istinu, za slobodu, za pravdu, koje mirišu na istinu i dostojanstvo, na nevazelin. On bi dao sve na svetu da mu prijatelji nisu Krle i Dragan Jevočićević, Željko Mitrović, nego da su mu prijatelji deca iz filološke gimnazije, koja su stala pred kordon i rekla: ne idemo dok ne vidimo našeg druga. To su apostoli nove nade, to su vesnici novog proleća, to su deca koja su nam u Srbiji pokazala kako lako okovi postaju krila. Ako hoćemo da polete ta krila, da budu krila nove nade za Srbiju, da budu ta nova lica koja svi tražimo i čekamo, hajde da im pomognemo. Nemojte oni da završavaju ovaj posao. Ovo je posao za nas, njihove roditelje, staratelje, deke, bake, očeve, majke. Mi treba da budemo u prvom redu, a deca da sede kod kuće i da uče, kako bi se radovali njihovim daljim pobedama, kako bi ta deca živela u slobodi. Jer to je snaga koje se Aleksandar Vučić boji. To je snaga koja nezadrživo dolazi. Nemojte da ih slobodi uče oni koji su odrasli u kavezu, da ih pevanju uče oni koji su dresirani Pinkom da pevaju kako Pink kaže. Mnogo je pobeda pred nama koje se samo na juriš dobijaju. Ja se kandidujem da vodim juriš, ne deca. Deci se kandidujem da dam slobodu. Od vas očekujem da me sledite, jer komanda neće biti napred nego za mnom. A ti... Svoj lažni dron od slonovače koja se raspada.